Da, da čuva tvoje mišljenje. Pa ovo sve što se dešavalo i ovaj razgovor između Mione i Stanislava. Ne moraš se unositi toliko čepa, popijem vode. Dojme, ja tebe volim, Milane, dođi dobro, ovdje. Tu stani. Pa evo, šta da kažem, ja imam neki osjećaj da po svemu sudeći ovo što sam sad ispratila ovdje, da Stanislav i tekako ima emociju prema Mioni. Nekako, čekaj, Stanislav, usne kaže, da završim. Govori. Da ima emociju prema Mioni, onaj, jer kad je Ša izašao i kad je Ša nešto dobacio, ne znam šta je tačno dobacio Ša, on je njoj rekao... Idi recimo. Idi i recimo. I onako bio i je... besno. Bio je crven. Bako je rekao, idi recimo. Idi recimo, bio je crven. Mislim da sve ove poljupce, kad sam gledala ih, kad su se mazili prije par dana, ono kad su plovili tek u vezu to, kad je on ju mazio, sve mi je to nekako bilo na silu. Znaš, ono, nije mi bilo to to kad sam ja ono... Mazi nju, gledao mi ono. Kad sam se mazila sa svojom voljenom osobom. Znači, nije mi to bilo to. Znaš, ono, rukom, pa ideš kao na silu. Ne možeš ti u jedan dan se tako maziti s nekim. Drugo, nisu oni... Samo moj neću ona biti. Jo, mi si ja za tebe zaboravio. Ti si počeo. Ajde, daš ti reći po Saneli. Onaj... Ja iznosim sa svoje mišljenje. Ja vašu vezu podržavam, meni je drago da ste vi u vezi. To da se zna. Da se čuje celim imanjem, ne dobacuje sebi u bradu. Ja kad imam nešto da ti kažem, ne prolazim isto pored tako. Tebe, ne dobacujem 80 eura, 180. Kaži šta imaš, Huskani, da te narod čuje. Miljana. Ti si dobacio, šta se praviš? Čekaj, mislim da čujemo prvo sad ovu temu. Ne njoj. Mi ćete i vi tema, čekaj, Miljana. Znači, šta ti je, Boki, što si izbudio? Ima emociju prema Mioni, da osjeća nešto, ja vidim prema njegovim... Tiše! Prema njegovim Milane, onaj, on to crveni. Znaš, proradi ta neka agresija u njemu. Isto tako, kad je Stanislav ušao, vidjela sam, i to sam rekla na intervju. To sam rekla na intervju. Rekla sam na intervju da sam vidjela, ne, nije bilo Mioni svejedno kad je Stanislav ušao. Nju je počelo da kopka. Ja sam dala primjer. Ja uvijek idem i od sebe. Druga stvar, ja Mioni, kad je meni bilo nekim momentima teško, kad je pogledam, ona mene konta šta ja njoj kažem. I kad ona mene pogleda, ja nju kontam šta ona meni kaže. Tako da, ja sebe stavljam, ajde sad da ja imam bivšeg dečka i kojeg sam ovdje ostavila javno i da on dođe. Marija. Meni ne bi, Milane, bilo sve jedno. Meni bi proradila emocija. Čir na želucu mi je proradio. Em grižna savjest, em ako sam ga volila, možda bi ga još više u tom momentu. Kaže ona Mići malo pre, ja sam njega mnogo volela kad sam ušla ovdje. Ako ga je volila, dušu, Mići, ja bi to, ga još više pritaš. Volila. Došao čovjek, čuo... Čula je šta je radio za nju. On mi ga kurac. A, nije mi isključio. Znači, ona isto i tekako je imala emociju. Znala je da je on ženskaroš. Kao što ste rekla na nominacijama, on je ženskaroš. To tvrdim. Voli on žene. Nije neki vjeran tip. I ti dronovi i sve to, to su to neka dokazivanja njegova. Šta sam još htjela reći? Sad sam nešto mi je skrenulo. Misao... Šta ti je pokazao ovaj razgovor sad večeras ovdje između njih? Da, on ju voli. A on na njega ne. Ja neću sad ju komentarisat. Ona isto! Moraš da kažeš za nju! Stani! Ona! Ona! Sad ću ja reći. Nemojte sad obraćate kao svi na Ša pažnju, a vamo svi Ša, Ša, Ša. Ne, da kažem. Reći te čovjek u ovom. Kad su se vozili u autu, kad su dolazili ovdje. Mrze me, jebe mi se što me mrze. Kada su se vozili u autu, kad su dolazili ovdje, kad je ona njemu nabrajala te žene, to, to, to i to si radio. Ona je tu već se ograđivala. Ako bi se nešto desilo, ako bi on nešto napravio... Čekaj, Niksi. Ako bi on nešto napravio na... Anđelo. Ako bi on nešto napravio na polju, znaš da se ogradi, ona je njemu tu, pa je možda i pomisla da bi možda i ona mogla nešto da napravi ako bi došlo do toga. Znači ona je već tu, bila je ona nezadovoljna u toj vezi. Ona je po meni tu bila nezadovoljna. Ona je itekako osjetila emociju kad je on došao. Ona je, ja mislim, ima ona još neku vrstu emocije, grižne savjesti. Ne znam šta je grižna savjest, ona voli Ša, ali ona ima isto emociju prema... Onda je ona bolesna. Ali nije lako, jo ljudi, nije lako, mene boli kurac. Ona je njega ostavila. Kako je veze ima? Nije on nju ostavio. Tako je. Ona je njega ostavila. Onda je bolesna. Ona je njega ostavila, ona ima tu grižnu savjest, ima neku emociju, ona ima, ne mogu ja biti sad neko rekao. Dobro, ali pričala si sa Đedovićem da
da se ona jeste zaljubila u Ša na početku, ali da je on nju odgurnuo od sebe i oladio je totalno. Okej, to sam ja rekla. Kad je ušao Stanislav da se vrate emocije. Pričajte ono što pričate iza leđa. To sam ja rekla, Ša. A ko je, hoću sve da pređu. To sam ja rekla, Ša. Ali poslije svih priča rekla sam joj da treba da zagrli Ša, da ga poljubi i da bude sretna sa Ša, jer ovdje saznajemo mnoge stvari. Stanislav je ženskaroš, šta će joj ženskaroš? Šta će joj ženskaroš, Milane? Čekajte vas, dvoje anđelo! Okej, pa nemoj da odgovaraš. Pa Janjuše, prestaje, on je opsjednut sa mnom, šta je ovo? Kakav plan? Ne obraćaj pažnju. Što mislim, Milane, upada mi čovjeku, odje u izlaganja svaka, je li moguće ovo? Neko je popusti na miru. Pričaju Mioni i Ša. Ima Miona neku vrstu emocija, ali oni se neće pomiriti. Miona ne želi čovjeka koji je ženska roš. To je moje mišljenje. Ali ga voli dalje. Pa osjeća nešto prema njemu. To je moj mišljenje. Znači, sada ispričaš istinu šta ste vas ve... O čemu ste vas ve pričale nakon posete njenih roditelja? Ja se toga ne mogu sjećati. Što je gosti? Kako ne možeš? Ne, napomeni me. Ne mogu se sjeti, Milane. Milane, pa sve jasno pričale sa njemu da ga voli. Nismo pričali, smo pričali poslije roditelja. Znao da je to tako. Ja sam osoba. Ispo sam mišljeno. Na portalu pitačka se odmah sad pogledajte koje signale je slala Miona. Četiri dana nakon ulaska, ograničenja veze. Sa šta je slala Stanislavu i govorila mu u kameru da ga dobro, u stvari sad sam se prisjetila, tu smo nešto pričali, ja sam njoj govorila nešto isto za ovo što je bila situacija kada je moja mama došla. Znači, za sve sam bio pravo što sam. 12. januara na 13. utorak je bio. Prepričavala sam ja njoj što se tiče one moje situacije, jel tako? Jel to nešto? I onda se ona nadovezala kao, pa znaš, nikad mi ona nije bila konkretna. Nije bila sigurna. I ni konkretna u da mi kaže nešto konkretno. Znaš, ono, uvijek je ona nešto kroz neke uzisaj govorila, ali ti uzisaj su meni dovoljni da skontam, isto kao što bi možda ja njoj nešto rekla, a ne mogu joj reći, tako da, onaj, mislim da tu postoji emocija. Hvala ti, Anita, hoću tebe da čujem, da vidimo ćeš biti iskrena. Ne znam što ti uzišeš, koji je tvoj problem. Zašto se plašiš svog mišljenja? Pa ne. Čega? Rekla si kao, rekla si on ti brani da se družiš sa njom, ako izneseš mišljenje.